やっぱミツロとバルタン、カコスで、カコスで忘れちゃった。Kažite mi, nekako sad u posljednje vrijeme i u posljednji godinu dana pričamo kako nam je bila ova godina. Kakva je bila za vas i 2020. i 2021. Ne ponovila se, mislim, to kao i kod svih. Mm-hmm. Nadam se da je prošlo i sad smo počeli raditi. Jeste krenuli i vi da radite? Radite, znači puno para, ima pa, sada nastupa. Dobro, tek kreće, mislim. Mm-hmm. Ali ima nastupa svakako to. Dobro, kažite mi, jel vi niste imali koronu, koliko se sećam, nije bilo. Znači vi ste tu pregurali. Kažite mi, je bilo možda, mislim, bilo je mnogo vaših kolega koji su izgubili bitku sa koronom. Da, mahom starije. Da, jel vam to negde, jel vas plašilo to možda ili ne? Poveruj mi da i skoro i nije. Ali sam se podržavao. Poštovali ste sve što su tražili. A kažete mi, jel ovako, mislim, kako, iz čega se sastojao vaš dan tu kad ste bili kući, kad nemate šta da radite? Nije više bilo dosadnica, baš pričali sam s kolegom, drugarom, više iz dosadnica. Bol šetnja, trčanje, kafići, sad kažem, više sam obišao Kriz Mihajlović, tamo sam blizu. Za godinu ovu, nego za svih 40 koliko sam. Verujem. Znači, znam svaki ćošak, butik, radnje, ovo, ono i tako dalje. Još su vas i ljudi tamo naučili, sad nisu vas vidjeli, sad stalno. Da, smatraju me ko komši. Dobro, kažite mi, je li postoji neka stvar koja je možda za vas posebno obeležila, ajde recimo, ovih godinu i po dana, i 2020. i 2021. ovo, koliko smo do sada u njoj. Evo, snimio sam iz dosade, ali na susreću, dobro pesmu, Vrediš, koja je izašla pre premijeru, baš kod vas, pre 15 dana. U nju sam spremio više, baš ono, i dosade i tako što je znam, pola godine, ono studijezno, polako je to. Tako mi malo, bar pola godine prošlo, dok sam snimao, dok sam... I sada je to došlo na red da se ta pesma promoviše? Da, naš promovo. Izašao je. Dobro, kažite mi, Mitre, pisalo se svašta i stalno se nešto piše i o svađama s kolegama i tamo i ovamo. Je li imate vi neki ti problema s kolegama da se svađate da nekad nešto ne, tako postojalo? Ne, verujem, ne. Nikad niste imali, vi koliko već trajate, nekoliko djeca? Da, neki drugi se može zakačeli, to je njihova stvarist, tako je, ne. Vi nikad niste vi da ste nešto počinili? A da čujete neke loše komentare od... Pa dobro, za dobrim se kojim prešli ljubo, mislim, to je od mene prati 40 godina. A sve dok toga ima, to je dobro. Znači, vrediš, kao što kaže moja pesma, vrediš. Dobro, i za kraj... Vi slažne skromnost. I za kraj, nešto što ja mislim da je... Takođe obeležilo i, pa ne samo ove dve godine, ali mnogo godina unazad, jeste vaša pesma, pa ne može niko ništa. Baš pričamo, mislim da je to najveći hit od kad postoji narodna muzika. Jel mogu jedan stih samo za kraj? Mislim da ti kad kažem da to je hit, takvu pesmu nema ni jedan pevač. I hit koji traje koliko godina? Koji će trajati još 100 godina. Znači, bez laže o beskrajnosti, hit Balkana za sva vremena. Jel može taj stih za kraj? Ne može nam niko ništa, jači smo od sudbine. Mogu samo da nas vrze, oni što nas ne vole. Specijalno za nas. Hvala, Mitra.